govori o tome. Ne, nego prosto sa sadom sam imala takav kontakt, da sam bila sve na svijetu. Pa šta sam mi govorila nešto što čak moji prijatelji ima nisu. Nešto vezano za mene. Jeli? Čuješ ti? Da? Znači, eto, možeš da veraš koliko sam imala. I naravno da ću to ne povrati. Mnogo mi je stalo do nje. Jedina osoba što može ovdje, pored mojih ovdje dugara, koji sam 40 godina. Šta, šta? Više, ko može povrati su ovdje čovjeka. I niko više. Jeli? Ne znam, rekao sam jeli, ne znam. Da, jeli. Šta? Šta je ovdje? Bora, zborbenu takav osob, odrišen i zborom sam od zrake svih, da se znamo iz pisma. Eto, čorba. Kaša, ti ovdje, koji se mi prirašio. Ne kažem, ovdje će već oči, sada se ovako osjećam. Muka mi, možda. Hvala sam mafin. Cijel dan. Šta? Tako da, zato mi je potpuno nelogično da neko toliko ne mogu, ne smijem. Sve se sve najkriješ. Šta si jela danas? Nasaš, ja ne znam šta. Sve sve najkriješ. I da ništa nisam pravila. Cijel dan ništa. Mas. Zašto? Cijel dan. I uzela sam dete kašiće. Salat. Ništa. A mene se koja te voli i koja će koja i ovdje srbe ti dao, ti se mene odriči. Da, sad mi reći će niko ti par ljudi ovdje mogu da vedu. Tamo na devojču. I ljadu, to su jedine te suši i dve, tri jagode. U kući da će pravi prijatelj. Sugo ima, ovo je bolest. Imam 14 godina. Ovo je bolest, ne neće. Peren. Ču mi odgovoriš ti? Čumeš, ti smetaš, ti su to da Sandra pođa, da u nekim situacijama to. Ja znaš to kao ova djeća, jer ona što znači to? I sa svim istim osobom je to. Ne znam šta da ti odgovorim. Veće te je skozi mene. Zato sam ja ovakva Sandra već daš. Zato što da sam i gledala. Da, pitala sam te. A šta? Sve ćeš da radiš sutra. I nikad nisi došao kod mene da kažeš da neko, da neko mene ne želi dobro. Da me uzbita moja djeća. Jeli? Pravit ćeš šovu malo. Neće praviti šovu. Da mu ja ne napravim šovu. Jeli? To što te pitam? Napravimo šovu. On bi to voleo. Kaže, nećeš da praviš šovu, da ti ona ne bi napravila šovu. Ma kako da ne, on bi volao to najviše da izazove moju reakciju da ja ispadam budala sutra. A šta ćeš da radiš ti sutra? Ništa. Neću da budem matičar. Za meni će ono. Vidio neće biti matičar. Ali opet i kad ide u glavu, konkretno za Natašu i za Ramiru, pa zar nisam kuna? Ej, biću. Pa si rekao da sam kuna? Nisi, ti si rekao da neću. Kad sam mora da biram, ti si rekao izvini, ja ne mogu da nisam sposobna. Ne, nisam prosi me. Samo si mi rekao da ne. Okej, onda ništa neće da budem ako ti ne želiš. Ja sam tebe prvu stavio, ti si rekla izvini, ne mogu da ti da ne dođe. I što ćeš ti da, evo ja te pitam, što ćeš ti da radiš sutra? Moraš da zabiješ. Hoćeš da odgovoriš? Tako su mi rekli. Jel? Šta ćeš ti da radim? Okej, ja nješu biti u kafu. Jeli? Ja sam, Emina je došla do mene. Čuš što ti pitam? Budete ti, Kristijan, tu mi kuma, ti ste rekla ne. Pa viš ti kako je to prejavno? Se sjećaš što ti mi rekla? Trenutno sam se tako sjećala, jer me sve spirio. Kako sam morao da biram, idem na taj tijek? I zavrasi me za stolom. Jesam ti rekla neći. Posle toga sam ti rekla. Nisi posle toga. Da se našećem lepo i zavrasi me, čula sam te. Pa nije tako, nemoj da lažeš. Okej. Rekao Kristijan i Miljana, pošto se oni, pošto se druže. Dvoje mora dva kuma, dvoje mora biti. Može? Mora biti muž, žena, kuma, kuma.
Zora misli, što bi bilo dobro, zašto ona nije na koronu? Jedni šeš, nije, rekla ti ja njoj. To je Stefanski. To nije prava svetla. I prava uloge. Ali ti ne odgovoriš? Šta mi? Šta ti odgovoriš? Znači ja nisam guma. Ok. Ne znam šta mi što ti odgovoriš. Kada sam Erminu pitala, da je to, ona je rekla, ja kažem, ja sam ja što tebi povjerala, da krenemo odatle. Meni je Ermina rekla ne. Ja sam rekla, Ona kaže, ja znam šta ti njima misliš. Ja kažem, nažalost. Možda se blamiram. A to radiš sad ovo? A to sad radiš ovo? Ja kažem, nažalost. A to sad radiš pred svadbu? A nažalost to je. A to sad namjerno radiš, odgovorim. Bože, ne, ne radim nažalost. Evo kažem, odgovorim, ne, ne radim nažalost. Nažalost sam mislila dobro. To je još pitanje. O njoj i dalje mislila dobro, da je samo još pitanje da te govorim još? I šta ćeš da radiš sutra? Sada se ne vidiš. A dobro, da te lepo pitao. A šta, kako da ti odgovorim šta ću da radim sutra? Šta ću da radim? Šta ću da radim? Ne razumem da žene. Ne znam šta me pitaš šta ću da radim. Šta ću da radim? Da, sutra je svadba, sutra se ženim. Šta ću da radim, ne razumeš što me pitaš? Kako ću da se plaviš? Kao mladoženja. Ja te lepo pitam. Ja ti lepo odgovaram, ja ne znam kako drugačije ti govorim. Ljudi, ti misliš da se zajebavam? Ja niti znam da se zajebavam, više niti samo ozbiljno ti govorim. Hoćeš odmijem ti odgovorim, sutra se ženim. Svadbu smo naručili pre 3 nedelje. Moram sutra da se ženim. Šta da ti odgovorim? Bolimo, neće da se ponaša ono što bi meni smetalo. Koje bi tebi smetalo? Šta bi tebi smetalo? Ne znam šta bi tebi smetalo stvarno. Jesi rekao da nećeš da budeš prisutan? Kako prisutan? Pa da budeš previše blizak. Kako previše? Moram, sedimo u separeu. Dobro. Nema grljenja. To mi je žena. Ne zanima me, ne zanima me. Kako grljenje? Lepo si rekao. Druže, ja i ti nismo zajedno. Ne, da, ne. Nismo zajedno. Ne zanima me, što se požem? Evo, ne mogu više ti opraštaj, mi prelazim preko budalaštine. Što se namerno radiš? Ne radim ti ništa, ja neću ništa da radim namerno. Ja ne radim, da doću da radim namerno, bio bi cirkus. Odgovori mi na pitanje. Koje pitanje, Brže? Stani. To je pitanje, opet to si mi malo pre sve radila i sad opet, ne razumijem. Što mi odgovoriš? Ne blamiraj se više. Odgovori mi! Ne blamiraj se više, bre, s plakanjem. Šta je s tobom, bre? Šta je, bre, s tobom? Jesi rekao da nećeš? Šta neću? Se grbiš. Kako da se grbim? Bilo kako. Kako? Lepo, bilo kako. A što znači bilo kako? Eto, nema grljenja i toga. Ne, znači, toga nema. Druže, sutra je svadba. Jesi mi obećao? Obećala si ti meni juče. Jesi mi obećao ili nisi obećao, pitam te. Nisam, ja. A što radiš sad ovo? Pa, zato što radiš sad ovo? Obećao sam ti sad. Što radiš sad ovo? Znači sam 9 puta, ja sam ti obećao neke stvari još prekoče. A ti su radila sve negore, postavila. Joj, nemam snage, maja više, brate, majke. Vidit ćeš sutra. Vidit ćeš. Šta da vidim? Šta ću vidjeti? Šta ću vidjeti? Ne znam šta mi preti, šta ću vidjeti? Šta ću vidjeti, ne razumijem? A zbog čega ti uopšte plačeš njima njima? A? Zbog čega? Prestani. Ne znam zbog svadbe. Možda. Mislim, kao bi što reći. Alo, Vanja! Odgovorim. Ne mogu držati s tobom.
Odgovaraju ti mi običao. Kako nisi, Maja, normalno da jesi. Ja ne mogu više pričati s tom majkom. Ili priču o ovom cvijeću, ili tebi isti kurac. Što znači to? To kao to znači da će prije ovo cvijeće u kapirati. I da bude normalno nego ti. Ja se vrti u glavi. Ozgledno. Što je? Što je? Jeli? Što radiš sad tu? Čuješ šta te pitam? Jeli? Aj samo piše malo. Hoće mi odgovoriš? Hoće mi odgovoriš na pitanje? Jeli? Čuš što te pitam? Na koje pitanje? Okreni se vam. Okreni se vam. Na koje pitanje? Okreni se lepo te pitam. Kaži. Što sam malo prije pričao o tom? Što sam malo prije pričao o tom? Ne pričao. Tu kod stu. Što pričao? Kod stu, na kakve vam? Što ti ćemo suga? Tu, sam ja. Normalno pričam. Šta? O budućnosti naše djece. Gdje ćemo da iškolujemo. Prvo ti se sporeš, da se to ne pita. Pa ja ne znam šta da ti kažem više, Majke. Pusti me, brate. Neću ti, pusti me, odgovori mi. Odgovori mi na pitanje. Ti ne odgovoriš na pitanje? Odgovori mi na pitanje. Čuješ šta te pitam? Jeli? Hoćeš mi odgovoriš na pitanje? Već sam ti odgovorio. Šta si mi odgovorio? Šta si mi odgovorio? Na sva pitanja koja si mi postavila, znači 19 puta, si išla u krug sve. Da, i sad si ti odgovorio 19 puta i ne znam šta više ti odgovorio. Jesi mi običao za sutra? Ne, ja te više ništa ne običao. Jesi mi običao za sutra? Jesi mi običao ili mi nisi običao? Šta ti ti običao? Da ćeš se ponašaš onako kako... Ne, mogu da se ja ponašam onako. Ja ću se ponašati samo kako se ponaša do sad ovdje u realiti. Normalno. Jesi mi običao? Normalno se ponašao. Jesi mi običao? Rekao ću da stojiš iza toga što si mi običao. Jesi rekao, odgovori mi! Odgovori mi. Čuš šta te pitam? Hoće mi da govoriš? Jeli? Odgovori mi na pitanje. Odgovori mi na pitanje. Odgovori mi na pitanje. Ne vodi me. Odgovori mi na pitanje. Ne vodi me. Odgovori mi na pitanje. Lepo ti kažem, ne vodi me. Hoće mi odgovoriš na pitanje. Ne vodi me, nego te pitam. Ne vodi me. Ne vodi me. Vidjeti što sutra sam imao u čarstvu. I ja, s jedne strane. Evo, kunim se da bude umrla, ako ne bude tako. Druže, možeš ti da radiš što hoćeš, me ne zanima, shvataš ti? Šta te ne zanima? Ništa, s tobom više me ne zanima. Možda sediš i pored mene i pored nje. Pa što se ponašaš sad? Zato što si bezobrazna žena, nemoj. Ili si luda ili si bezobrazna.
Ne znam šta više. Jesi običao da neće sutra? To ne znam više mozik. Jesi običao? Odgovori, jesi mi običao? Jesi mi običao? Odgovori mi. Odgovori mi, jesi mi običao? Daj, ne mogu. Ajde, nasmij se da vidim da li se zajebaš ti sa mnom. Ne ozbiljno ti to. Moguće da se toliko poviraš ti. Ti si ozbiljno foliranti. Ja foliranti. Sram ti bilo da mi tako nešto kažeš. Imam da kažeš da mi sram bilo. Ne da sram da bude. Čekaj. Hoće mi odgovoriš da ti je? Da, ja tebe govorim. Zato što se zajebaš ovdje samo mi cijelo veče. Odgovori mi. Majo, pa tada mi više, umoran sam, čovječ. Dobro, odgovorim, ne budem od tebe. Pa umoran sam, da odgovorio sam 9 puta. Budu viš, kako ću je sutra? Ja, ne znam kako ću šta. Ne znam predstavu. Gojec. Uff.